Izvinite, šta očekujete od vladnog paketa mera za suzbijanje inflacije? Očekujem na bolje nešto. Izuzetno dobro. Pa očekujem nešto bude realno. Pa šta da mogu da vi kažem, mislim da će biti dobro. Pa gotovo ništa, može se trajati mjesec dana. Pravo ti kaže, ne znam, sam sad iz vojske. Nisam baš... I također, isto. Ne znam. Znači, ne očekujete ništa? Sve najbolje da bude. Vi? I ja isto tako. Najbolje, zato što smatramo da ono što smo mi znali da treba da urade, tek su sad naišli da urade. I ako urade, sve će biti dobro. Ono je pravilo koje je vladalo celog veka u ekonomiji koju oni sad donose. Da svaki čovjek živi od rada, da vrednost robe ne može biti imati manju i veću, a ista vrsta robe. I niti može biti laž i istina zajedno. Laž se mora razlikovati od istine, a istina je samo jedna. Sve je najbolje ako bude tako. Pa ja se nadam boljem, a da će biti, ja ne znam. Ništa, eventualno. Sve loše. A šta će biti s Markom? Pa mislim da će da fura i dalje. Ići će, kaže, što je normalno sve. Marka ostaje i dalje. Kad se promijeni naša vlada celokupna, onda će biti bolje, verovatno. Paket mjera je ovdje. Generacija koja je državu izgradila i fabrike i sve je napravila, sad odsu penziju i taj lipšu gladni ti. Da bude bolje i da imam bolju platu. Šta drugo da kažem? Drugo ne znam nikakve reči.